Postupak eksproprijacije u mesnim zajednicama Brović i Piroman ulazi u završnu fazu. Vlasnicima onih parcela kroz koje će proći trasa autoputa u roku od 30 dana biće isplaćene naknade za zemljište, useve ili šumske zasade. Trenutno se obavlja sporazumno određivanje naknade. Predstavnici korisnika eksproprijacije Puteva Srbije dostave pismenu ponudu koja se prosledi vlasnicima uz poziv da prisustvuju ročištu, znači uz raspravi za određivanje naknade. Ako se svi saglase sa ponudom, mi pravimo sporazum o naknadi, što upravo radimo. Određuje se koliko se daje naknade za zemljište, za useve, za šumske zasade i rok isplate je 30 dana. Kad se završi taj sporazum o naknadi, ostaje samo još isplata koja se uplaćuje vlasnicima, ranijim vlasnicima na tekući račun. Ovim se postupak eksproprijacije završava u mesnim zajednicama Brović i Piroman. Do sada je obrađeno negde oko 40 predmeta. Nastavljamo i sledećih nekoliko dana i završit ćemo Piroman i Brović u potpunosti za one vlasnike kojima je zemljište eksproprisano bez dodatnih zahteva. Ostao je deo vlasnika koji su tražili da im se dodatno uzme još neko zemljište jer neće moći da ga obrađuju zbog prolaska autoputa. Po tome još nije odlučeno, nisu veštaci završili. Kada to završe, onda će Piroman i Brović biti kompletno završeni. Parcela Đurđević Mirjane nalazi se u Piromanu. Za plac od 5 ari u roku od 30 dana biće joj isplaćeno oko 500 eura. Moja parcela je mala 5 ari i još neki metar kvadratni. Zadovoljni smo, izlazili su na lice mesta, bili smo mi prisutni, dali smo svoje izjave, oni svoje i sad smo sporazum postigli. Od ovih 40 do sada nismo imali slučaj da nije postignut sporazum o naknadi. Jedan je delimično postignut, ostali svi u potpunosti, što znači da su ponuđene prilično dobre tržišne cene, kao i procene za useve i zasade, i ljudi su zadovoljni. Iznos naknade za zemljište, useve i šumske zasade jasno je definisan. Naknada za poljoprivredno zemljište nivu je 1 euro po kvadratnom metru. Što se tiče procene za šumske zasade, ona ide po procenama veštaka poljoprivredne struke koji računa po posebnim tablicama kako to ide i za svaku, zavisno od kvaliteta, vrste drveta, gustine, količine i tako dalje. Zanimljivo je to da vlasnici mogu zadržati drvo, ukloniti ga, da ne moraju da razmišljaju o tom, imaće i ogrev, imaće sve to, to je dosta povoljno za njih, ima tu i finog drveća koje se može iskoristiti i u neke druge svrhe. A za poljoprivredne useve takođe imaju, postoji cenovnik koliko se plaća kukuruz, pšenica, soja i svi usevi koji se nalaze na zemljištu i za svakog je to individualno zavisno od površine, kvaliteta i ostalo. Rad na terenu završen je i u Velikom Polju. Nakon što veštaci dostave obrađenu dokumentaciju, terenski posao nastavit će se i u mesnoj zajednici Belo Polje.